Evandro, ovo može biti dobra prilika za Crvenu zvezdu. Iako su samo trojica fudbalera u napadu, priključuje se sada i četvrti, lopta za Lazovića. Lazović u 16-tercu, evo šanse za Zvezdu. Zvezda vodi 1:0. Darko Lazović. Ovo slavlje jasno govori sve. Crvena zvezda je jednim velikim korakom u finalu, jer sada Partizan mora da postigne 4 gola, a ima za to manje od pola sata. Nemoguća misija, rekao bih. Sačekat ćemo do kraja. Lazović je propustio šansu u prvom poluvremenu, idealnu priliku, ali ovu ne. Evandro je povukao, dobra lopta, daleko od ofsajda, uspeo je da prođe pored Drnića i onda da provuče loptu ispod golmana Stojkovića. Jako lepa kontra, to je ono što je Crvena zvezda tražila i to je ono što je Crvena zvezda na kraju dobila. Pokušat će u svakom slučaju da izbegnu poraz na ovoj utakmici, jer iako imaju u šampionatu veliku prednost u odnosu na Crvenu zvezdu, iako imaju 8 bodova viška. Evo prilike za Zvezdu. Borja ide ka golu. Evandro beži desno, odnosno Kadu beži desno. Borja stao je, stigo ga Ivanov, udarac. 2:0 vodi Zvezda. Kristijan Borja. Krenuo je ka severu, pa je bila velika gužva, ipak se vratio da proslavi sa klupom. Kristijan Borja za definitivni prolaz Crvene zvezde u finale Kupa Srbije. Bilo je za očekivati da bude mnogo više prostora na polovini koja pripada Partizanu, posebno nakon prvog gola Crvene zvezde. Pogledajte koliko tu prostora ima, i da je bio najbliži golu ne bi bio ofsajd, jer je pas ka Borji upućen dok je bio na svojoj polovini, nekako se provukao pored Ivanova i šutirao ka golu. Stojković to nije mogao da zaustavi, previše pasivan Ivanov ovde bio.